Danas pravim slatko dunja, rendanih dunja sa orasima. Evo pogledajte kako se skuvalo, skoro kao med. Kuvala sam ga onako kako ga je moja mama nekad kuvala. Kao što znate, ja uvijek pravim sa malim količinama voća. Mnogo brže se napravi i nije toliko zamorno, i tako da mi nije problem da ga češće napravim. A ovo je slatko koje inače sad retko je u upotrebi, ali nek se nađe da možemo da počastimo svoje goste uz kaficu. Sipala sam u male teglice i uz pomoć prijatelja brzo ćemo to pojesti. Očistila sam dunje i neću ih ljuštiti, odlučila sam, jer kora je stvarno tanka i apsolutno je se ne primećuje i šteta je da gubimo vrijeme na ljuštenje. Nisam čak trebala ni da očistim, jer ću da rendam dunje i mogo je taj deo da bude u mojoj ruci, ali nisam ga dugo pravila pa sam tek sad uočila da sam mogla još malo da uprostim ovu izradu. Evo sad, kad sam očistila dunje, izmerit ću, i to je jedna od važnih stvari, koliko dunja, toliko šećera. Tako smo u moje porodici radili i tako nastavljam da radim. Ima različitih primjera na internetu, ali evo kažem, ova moja je takva kakva jeste i apsolutno zadovoljava potrebe. Evo sad, znači, koliko dunja, toliko i šećera. Šećer ću odmah staviti da se kuva. Posuda je 6,7 litara. Iako ima malo dunja, ovo će biti sasvim dobra posuda, odgovarajuća za kuvanje, tako da i vi znate kad budete kuvali svoje slatko. Ovo ćemo na početku malo promešati i to je to, stavimo da se kuva. Za to vreme izrendamo dunje. Sad se vidi da nisam uopšte morala da čistim onu sredinu, jer će mi na kraju ipak jedan komadić koji se ne može izrendati i ostati u ruci. Prilikom rendanja ću povremeno da malo cednem limuna, ali ne može se mnogo uticati na ovu oksidaciju dunja i da se zadrži boja, a nema ni potrebe. Ona se pretvori na kraju u neku boju meda posle kuvanja, koja je stvarno fantastična i nema potrebe, tako je to slatko. Nisam nikod koga vidjela da je žuto i ne znam ni kako bi izgledalo kad bi bilo žuto. Izgledalo bi čudno, kao da je obojeno. Evo, idemo dalje, rendamo dunje. To je najnaporniji deo posla, ali kažem, nisam ljuštila. Pogledajte, kura je jako tanka i mekana i neće se primetiti uopšte. Ako su vaše dunje drugačije, vi možete postupati drugačije, ali kažem, u ovom mom istruganom delu nije se nigde vidjela kora. Tako da nema razloga da je izbjegavam. Eto, mogla sam da ne čistim unutrašnjost, koja mi također oduzela vremena, jer nešto u ruci mora da ostane prilikom rendanja. Ove dunje koje još nisam izrendala stoje u vodi hladnoj u kojoj sam nacedila pola limuna. I sad kad sam narendala jednu ovu posudu, sipaću u šećer. Vidjeli ste kakav je šećer, vri i onako šušti pomalo, kako treba da se ušpinuje. Kad dodam, usporit ću taj proces, ali sam nastavila da rendam i dodavat ću pomalo dok ne završim sve. Ne smeta to ništa, jer brzo ide. Dodajem jednu po jednu količinu dok nisam završila sa rendanjem i kuvala sam pola sata da bi dobila ovakav izgled. 5 minuta pred kraj dodala sam kolutove limuna i 200 g orahas krupno iseckanih, a dodala sam i ovu mirisnu rozetlu. Fantastična je, samo ne treba je dodavati u vruće, jer će se pretvoriti u zelenu kašu.
Evo, vidjeli ste, prilikom kuvanja slatkog vadila sam na tacnu da se hladi, da bih vidjela, samo je bitan ovaj sok. Ne sme da bude vodenast, nego mora da bude medast. Vidjeli ste na početku, kad je tako medast, to jest kad je zadovoljavajuća gustina, onda je slatko gotovo. 30 minuta ne treba više. Prvo stavljam ove puste delove, pa onda na kraju dodajem ovaj sok. Ovaj tečniji deo, da tako kažem. Ako se čudite otkud mi je ovoliko tegli od ovako malo dunja, da znate da su ove najmanje teglice od one dečije hrane, tako male. Njih ću razdeliti prijateljima i uživat ćemo kad pijemo kafu bilo kod mene ili bilo u komšiluku ili kod drugarice. Količina šećera je stvarno velika, ali imajte u vidu da ćete pojesti danas jednu do dve kašičice ovog slatkog i to je to. Nema više. I zadovoljili smo svoje potrebe za slatkim u toku dana. Moj najpopularniji recept je džem od dunja koji zaista ste procenili da je dobro urađen. Mnogo sam dobila komplimenata za taj džem, a napravila sam i slatko i sok od dunja. Ovo mi je slatko sa orasima, pravila sam i slatko na kockice. Ako vam se i ovaj recept sviđa, kao što su vam se svidjeli drugi moji recepti od dunja, od tog kraljevskog voća, zapratite moj kanal. Biće mi drago, to je potpuno besplatno. Imate i mogućnost članstva sa različitim pogodnostima koje je YouTube smislio da bi omogućio lakši rad autorima i lakše praćenje članovima, to jest pratiocima. Pogledajte kako je moje slatko, fantastičan je ukus, nije mi trebalo mnogo materijala, sve će biti u opisu, daću vam tačne mere, probajte i uživat ćete ovome. Svakog dana kad pijete kafu, pomalo, malo hedonizma nije na odmet. Prijatno i hvala na gledanju.